Dobroveče. Gledate emisiju Naš gost, moje ime je Tamara Đurić. Ja se nadam da ste dočekali 2013. godinu u lepom raspoloženju i želim da vam se zahvalim što ste prošle godine bili uz nas, pratili naš program. Ja se nadam da će tako biti i tokom 2013. Ja sam za temu večerašnje emisije odabrala nešto što smatram da će biti jedno od najvažnijih političkih pitanja tokom 2013. godine, a to je unutrašnji međunarodni status Kosova i Metohije. Mi ćemo naravno vidjeti kako će se tu stvari odvijati. Ovo je nesumnjivo jedno od najvažnijih, odnosno najvažnije nacionalno i državno pitanje Srbije. Naš gost večeras je Milovan Drecun, predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju i predsjednik delegacije u Parlamentarnoj skupštini organizacije Dogovor o kolektivnoj bezbednosti i saradnji. Gospodine Drecun, dobroveče. Hvala vam što ste odvojili vreme za gledaoce naše televizije. Evo na samom početku ovog intervjua govorit ćemo naravno o platformi za Kim. Ona već sada takva kakva jeste izaziva nekakva oprečna reagovanja. Zašto? Bilo je za očekivati da se stvori jedan stabilan unutrašnji konsenzus i da prosto ne doživljavamo i ne možemo da pročitamo sve ovo što imamo prilike ovih dana u medijima da čujemo. Biće stvoren svakako konsenzus po pitanju onoga što nudi platforma i po osnovnim principima, ali neke političke stranke prevashodno iz razloga jačanja nekakvog svog uporišta u biračkom telu i pozicioniranja na onom pitanju na kome ne treba graditi posebnu neku izdvojenu partijsku politiku, nastoje da umanje značaj platforme i jednostavno će izgleda izbeći da učestvuju u postizanju što je moguće veće konsenzus. Ali to neće nikako sporiti značaj platforme, niti ono što je njena najvažnija karakteristika značaja, to je da Srbija sa platformom pokreće kosmetski problem sa jedne mrtve tačke u kojoj se našao. Jer mi smo imali jedno stanje koje je otprilike bilo negde izbalansirano, da postoji neka tvorevina koja sebe naziva državom, da mi tu paradržavu ne priznajemo, smatramo i dalje našom autonomnom pokrajinom, da ta država, tvorevina koja sebe smatra državom, nema mogućnosti prosperiteta, jer ako imate situaciju da ne mogu da postanu članice Ujedinjenih nacija, znači nikada neće steći pun međunarodni kapacitet, zatim imaju preko 70% nezaposlenog stanovništva, ne mogu da ostvare ni neke značajnije korake na putu ka približavanju Evropskoj uniji. Dakle, upućeni su na rešavanje sopstvenog statusa u dogovoru sa Beogradom. I to će biti najvažniji značaj platforme, jer prvi put Srbije iz jedne pasivne pozicije sada prelazi u aktivnu, gde samo ne kritikuje, gde se samo ne žali da su povređena njena prava, da je napadnuto međunarodno pravo, što jeste svakako činjenica, ali sada nudi nešto konkretno i prebacuje loptu, rekao bih, u tuđe dvorište. Dobro, ali ovo nam nije prva platforma, četvrta, ako se ne varam. I sada šta se dešava? Da, ja vam to i objašnjam, da je ovo drugačija platforma. Da ima nekih razlika. Ne, nekih razlika ima naravno, ali evo, opozicija čini mi se malo ima defetistički stav u odnosu na ovu platformu, pa onda su vrlo glasni kada kažu da nama zapravo nikakve platforme ne trebaju, nego nam trebaju direktni razgovori. Da li se i vi sa tim slažete? Pa ova platforma i treba da posluži, znači, kao osnov za direktne razgovore. Taj dijalog Beograda i Prištine je započet i on će uskoro početi da se bavi ozbiljnim političkim pitanjima i zbog toga nam je potrebna platforma. Dakle, oni koji pregovaraju moraju da imaju određene smernice na osnovu koji će razgovarati sa Prištinom i da znaju granice dokle smeju da idu. Ako je naša granica da nećemo prihvatiti jednostrano priznatu nezavisnost Kosmeta, onda je to obavezujuće za one koji pregovaraju. Ako ne bismo imali te principe koje sadrže i platforma, onda bi mogla da bude veoma široko protumačena sloboda pregovarača, pa da neko postigne možda neko rešenje koje ne bi bilo u skladu sa vitalnim nacionalnim državnim interesima niti sa Ustavom. I zato se i donosi platforma. Dakle, sa platformom i sa osnovnim principima mi sada želimo da krenemo u susret događajima, u rešavanje problema, jer ako budemo nastavili da se ponašamo ovako, da mi samo ne priznajemo tu secesiju, onda se suočavamo sa evidentno već poodmaklim projektom stvaranja Velike Albanije. Dakle, nema alternative ovom dijalogu, nema alternative platformi, jer sve drugo bi vodilo u definitivnu gubitku Kosmeta.
Da. Gospodine Dresun, ali evo, mi smo imali prilike posljednjih dana da čujemo od vas zapravo krajem 2012. godine sljedeće rečenice koje su nesporne, da je ključna polazna i završna pretpostavka za rješavanje kosovskog problema činjenica da Srbija neće priznati jednostranu proglašenu nezavisnost Kosova, ali evo, ja sam ovdje pripremila zapravo jednu ilustraciju kako to izgleda u stvarnom životu. Mi imamo sada najavu koja nije potvrđena da će predsjednik Srbije Tomislav Nikolić za vreme božićnih praznika obići neki od manastira na Kosovu, ali on treba da sačeka odobrenje kosovskih institucija. Dakle, predsjednik naše države, u čijem je Ustavu, najvišem pravnom aktu napisano da je Kosovo autonomna pokrajina, tamo ne može slobodno da ode. Naravno, to je situacija na terenu. Mi imamo dosta konfliktnu situaciju. S jedne strane, i dalje na snazi rezolucija 1244, ali privremene institucije samouprave u Prištini se ne ponašaju u skladu sa rezolucijom 1244. EULEX, vidimo, bez obzira što je zvanično statusno neutralan, također implementira u Savjetu bezbednosti odbačeni Ahtisarijev plan. KFOR pokušava da zadrži tu nekakvu neutralnost, ali KFOR uglavnom čine snage NATO-a, bez vojne snage NATO ne bi bilo te secesije. Dakle, mi imamo činjenicu da naš predsjednik zaista mora da između ostalog dobije i saglasnost Prištine, ali je tu prvenstveno linija dogovaranja njegove posete Kosovu i Metohiji preko međunarodnog prisustva na Kosovu i Metohiji, a međunarodno prisustvo konsultuje i institucije u Prištini. Dakle, to je situacija koja je po nas veoma teška i mi upravo tim pregovorima i tim procesom koji započinjemo želimo da probamo da tu situaciju promenimo na bolje u našu korist, da ne bismo imali više takav jedan veoma snažan dualizam. Dakle, to jeste činjenično stanje, godinama se to stanje tako stvaralo, od onog početnog kada je doneta rezolucija 1244 i došlo međunarodno vojno civilno prisustvo na Kosmet 1999. godine, pa do dana današnje kada je Beograd mnogim svojim pasivnim koracima u stvari dozvolio da rezolucija 1244 bude marginalizovana, da ne bude poštovana, i da mi pređemo u jednu potpuno defanzivnu i gubitničku poziciju, da smo imali Kosovo veoma blizu Albaniji, a mnogo daleko od Beograda. Sad tu situaciju na terenu na neki način moramo da promenimo. To će biti jako teško. Znate, kada se nešto ponudi novo, kao što je bilo nekih primjedbi od strane nekih koji su vidjeli sadržaj platforme, da mi nešto dajemo mnogo. Mi ništa ne dajemo, jer mi nemamo šta da damo južno od Ibra. Na severu je nešto drugačija situacija. Mi sada samo možemo da dobijemo, da povratimo deo onoga. I zato je bilo kakva inicijativa s naše strane bila neophodna i ono što bih želeo da istaknem, znate, mi imamo podršku naših značajnih političkih prijatelja i saveznika u međunarodnoj zajednici. Pa prevashodno Rusija. Ona nas i tekako podržava da pokažemo i ispoljimo inicijativu koju smo ispoljili, koju sada nastavljamo platformom. Imamo rusku podršku. Vi ste orijentisani dosta ka Rusiji u tom, čini mi se, smislu očekivanja političke podrške. Govorit ćemo o tome tokom emisije. Vi ste dobar poznavalac prilika na Kosovu. Vi ste vojno-politički analitičar. Na Kosovu ste boravili, bili ste izveštač RTS-a. 1999. godine, ako se ne varam, vi zapravo napuštate Kosovo. Je li tako bilo? Kada je potpisan u Kumanu 12. juna vojno-tehnički sporazum. Ja sam 18. juna otišao sa Kosova. Vi ste čak i autor nekoliko knjiga upravo o toj situaciji na Kosovu. Kako se vama sada čini najava formiranja kosovske vojske? Vi znate naravno da se to očekuje u 2013. godini. Znate naravno i da je Agim Čeku rekao da će 2013. godina biti godina kosovske vojske. Što to znači za nas? Mi smo tu takozvanu vojsku imali odmah od formiranja Kosovskog zaštitnog korpusa. Čitava priča je iskrivljena od strane Kušnera i ostalih šefova UNMIK-a jer je bila predviđena demilitarizacija. Dakle, razoružanje i raspuštanje terorističke OVK. Umjesto toga dobili smo kršenjem rezolucije 1244, dakle, nasiljem, jednim pravnim nasiljem od strane međunarodnih predstavnika, Kosovski zaštitni korpus koji nije bio nikakav zaštitni korpus. Već što se tiče sistema organizacije naoružanja, bila je klasična vojska. Sada imamo, nakon jednostranog proglašenja nezavisnosti Kosova, po Ahtisarijevom planu, imamo situaciju da oni samo dovršavaju taj proces navodnog stvaranja države, pa evo, pored ostalih institucija, sada će kao dobiti i vojsku. To neće biti respektabilne snage. Jeste vi čuli preteći ton u toj Čekovoj izjavi ili ne?
Znate šta, jedina pretnja koju oni zaista mogu da ostvare je da naškode i da ugroze bezbednost srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Što se tiče eventualno neke oružane pretnje centralnoj Srbiji, to je besmislica, ali mi smo veoma osetljivi na položaj našeg naroda i pokazalo se da je dosad taj Kosovski zaštitni korpus, koji je zapravo prethodnica ovih kosovskih bezbednosnih takozvanih snaga i buduće njihove takozvane vojske, da su bili pristrasni, pogotovo ako sete onog pogroma marta 2004. godine. Evidentno je da su i pripadnici te formacije učestvovali u etničkom čišćenju srpskog stanovništva sa Kosova i Metohije. Dakle, poučeni tim iskustvom mi ne možemo da kažemo da nema preteće poruke. Mada Čeku kaže da ne treba niko da se plaši, tako, te njihove navodne vojske, ali znate, ta, ajde da kažemo, vojska ili paravojska, ona treba da bude samo snažan oslonac u onome što oni žele da zaokruže. Zašto vi stalno koristite te kvalifikative navodne vojske, takozvane i tako dalje? Zato što država ima vojsku. Kosovo nije država, to je jedna paradržava koja ima priznanje od strane dela međunarodne zajednice, ali nema od ključnih institucija, kao što su recimo Ujedinjene nacije. 23 države članice Evropske unije, izvinjavam se. Pa u redu, članice Evropske unije, ali znate šta, ako pogledamo recimo Rusiju, Kinu, Brazil, Indiju, Južnu Afriku, grupaciju BRICS, koja je i tekako moćna i uskoro će biti mnogo moćnija od Evropske unije i grupe G8, nemaju podršku tih zemalja. Ja ne znam zašto bismo mi samo uvek uzimali ono što je nepovoljno po nas. Ali ni 5 članica Evropske unije ne priznaje secesiju Kosmeta, niti će biti u situaciji da je priznaju dogledno vreme zbog sopstvenih izazova. Španija se suočava ne samo sa Katalonijom, već sa nekoliko pokrajina koje bi krenule putem Kosmeta, naravno ne oružanim nasiljem. Rumunija također ima taj problem, vidite šta je sa Kiprom. Dakle, mi moramo da uzmemo ono što je pozitivno po nas, ono što jača našu poziciju. A ja ne mogu da govorim o pravoj vojsci, jer nema prave države, jer to nije vojska koja je ustrojena na jedan legalan način. Ona jeste legalna za Prištinu, jeste legalna za NATO, za Sjedinjene Američke Države, za Veliku Britaniju. Njihovi instruktori stvaraju tu formaciju, ali kao što ta paradržava nema pun međunarodni kapacitet, tako je neće imati ni ova takozvana vojska. Dobro, ali vi znate da je rušenje spomenika u Preševu najavljeno do kraja, da će se ovih dana prosto dogoditi. Neka reakcija će uslediti. Šta očekujete, kakva? Jel to povezujete tu navodnu vojsku na Kosovu sa spomenikom ili da, povezujem, da. A zašto biste povezivali? Zato što mislim da ako će neko to uraditi, bit će urađeno u organizaciji vojske sa Kosova. To hoću da kažem. Da zapravo ne mogu da pretpostavim, a moguće i da grešim, da bi to uradio samo narod. Jer ne mislite da to zahteva ipak jednu vrstu organizacije? Vi govorite o spomeniku koji je podignut od strane Albanaca, pripadnicima teritorijalnog PMB. Pa ne vidim zašto bi se bilo kakva vojska, takozvana vojska Kosova uključivalo to. Dakle, država pokušava da na jedan stabilizirajući način reši taj problem koji je nastao smišljenom provokacijom albanskih političkih lidera na području juga centralne Srbije i nesumnjivo u dogovoru sa Prištinom. Jer to Priština zapravo provocira Beograd preko tog spomenika, zato što je nikako ne odgovara snažna diplomatska aktivnost Beograda koja se odvija, sada vidimo, i preko ponuda koje će biti teško, ako ništa više, bar ne uzeti u obzir preko platforme. Dakle, država će učiniti sve da se taj spomenik skloni. Premijer Dačić je poslao snažnu poruku da bi to trebali da učine sami Albanci i time je u stvari rekao da oni koji su stvorili problem treba da ga reši. Ali ako to sami Albanci ne budu učinjeni? A onda je na državi da reši taj problem, ali da pri tome veoma dobro izbalansira svoje poteze i da nađe odgovarajući okvir da ne bi se izazvala šira destabilizacija. Znate, to je osetljivo pitanje zbog toga što Albanci, pogotovo mladi na tom području koji su također veoma nezaposleni, mogu lako da budu radikalizovani upravo po pitanju sklanjanja tog spomenika. Zato je na državi ne da stvori uslove za pojavu novog ekstremizma, jer ekstremisti prete. To su ti bivši pripadnici ovog PMB. Naravno, njihovo uporište jeste na Kosovu i Metohiji, naročito u ovom delu Kosovskog pomoravlja i u Makedoniji prema našoj granici. Tamo su primećene grupe naoružanih ljudi u uniformama. Ono zbog čega ja stalno potrebujem termin takozvana vojska Kosova. Znate, taj Kosovski zaštitni korpus, koji je prethodnica ove, ajde da nazovemo vojske,
On je zapravo bio izvoznik terorizma. Kada je buknula oružana pobuna i u Makedoniji i na jugu centralne Srbije, iza toga je stajao taj Kosovski zaštitni korpus. Dakle, to je jedna formacija koja zapravo služi realizaciji velikoalbanskih interesa i nikako se ne može smatrati nekakvom legalnom vojskom, mada će ona postojati. Ona postoji i sada i bit će formirana kao takva. To ne znači da mi treba da je prihvatimo kao vojsku. A da li vi mislite da će Berlin uopšte da da zeleno svetlo za početak pregovora o pristupanju Evropskoj uniji ukoliko se Srbija i Kosovo zapravo ne potpišu sporazum koji bi recimo ličio na onaj sporazum između dve Nemačke 72. godine potpisan? Nemačka želi da u igru ubaci taj model dve Nemačke. Mi neke aspekte toga možemo da prihvatimo, ali u konačnom ne. O potpisivanju nekakvog sporazuma koji bi ličio na sporazum između dve države, naravno da nema govora. Ali će Beograd pokušati da u narednom periodu izvrši jednu snažnu diplomatsku aktivnost prema Berlinu, direktno, ali i posredno. Posredno, recimo, preko Moskve, zbog toga što Moskva i Berlin imaju izgrađene veoma dobre bilateralne odnose, bilateralno strateško partnerstvo, veoma se dobro razumeju, ne samo na ekonomskom, energetskom i političkom planu, već i na bezbednosnom planu. I mislim da će biti to jedan dobar potez da Moskva također pokuša da jednostavno privoli Berlin da malo popusti u tom konceptu dve Nemačke. To za nas nije prihvatljivo u smislu ako bismo morali bilo šta da potpisujemo sa Prištinom, što bi ličilo na neki međudržavni sporazum. To jednostavno ne može. Između ostalog, zato i donosimo ove obavezujuće opšte smernice za pregovore. A dokle mislite da ćemo mi moći tako? Evo tako kako smo sada krenuli, u odnosu na realnost. Pa mi smo krenuli, to je ono što i kažete. I dok se krećemo, mi ćemo moći. Da smo nastavili da stojimo, ne bismo mogli. Znate, mi smo se suočili u minulom periodu stalno sa zahtevima. Nismo izlazili sa nekim našim predlozima pa da onda tražimo izjašnjenje suprotne strane, nego smo stalno dobijali zahteve. Znači, mi smo bili vođeni umjesto da vodimo igru. Sada pokušamo da okrenemo situaciju. Kad ponudite jedan model, kad ponudite jedno rešenje, druga strana treba da se izjasni, pokazujete inicijativu, to već lomi mnoge otpore prema vama, oduzima kapacitet onima koji bi da vas stalno optužuju da ste vi destabilizirajući činilac, da nećete da rešavate problem, vi pokazujete ne. Nama je prvenstveno interes da ovo ne bude stanje zamrznutog konflikta, nego da rešimo problem. Se radi o našoj teritoriji, radi se o našim državljanima, koliko god oni sada sebe smatrali da su u nekakvoj nezavisnoj državi, i to nam onda otvara prostor da možemo da dođemo u situaciju da se prave kompromisi. Vi ste vidjeli da je predsjednik Nikolić u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija insistirao na tome da je prošlo vreme kada je pritisak vršen stalno na Srbiju i samo Srbija činila ustupke i samo Srbija morala da ide korak po korak unazad. Da konačno mora da počne da se vrši pritisak i na Prištinu, jer ako želimo kompromis, održivo, dugoročno, stabilno rešenje tog, rekao bih, vekovnog spora Srba i Albanaca po pitanju Kosova i Metohije, onda moraju obe strane da budu spremni na kompromis. I upravo ova naša snažna aktivnost nam otvara taj prostor, što vi kažete, dokle ćemo moći tako. Mi u stvari produžavamo taj prostor da možemo kažemo idemo dalje, moći ćemo dalje. Znači, zato i služi čitav ovaj proces koji je započet između Dačića i Tačija. Vi ste najavili mogućnost nekakve međunarodne konferencije o rešavanju problema Kosova zbog involviranosti, kako ste vi rekli, jakih centara moći u svetu. Na koga ste konkretno mislili? Vidite, prvo, evidentno je da kosmetski problem ne može da se u konačnom smislu reši bez učešća najznačajnijih centara moći u svetu, uključujući međunarodne organizacije poput Ujedinjenih nacija, svakako naravno Evropske unije, NATO-a, ali Moskve, Pekinga, Vašingtona. Zbog toga što su te strane veoma prisutne, što direktno, što posredno. Prisutne su zbog toga što imaju određene interese na ovom području i zbog toga što zavisi od strane do strane, imaju veoma snažan uticaj ili na Prištinu ili recimo na Beograd. I kroz istoriju kad pogledate, nijedno tako značajno i složeno pitanje kao što je kosmetsko nije bilo rešeno mimo međunarodne konferencije. Ostalom, balkanske granice jesu rezultat tih takvih međunarodnih konferencija. Imamo Dejtonsku BiH. Sad koliko su nas usrećile te balkanske granice, to je već pitanje. Pa na konferencijama se, znate, prave kompromisi, ali je mnogo bolje da imate taj multilateralni format, jer onda možete da imate i
ajde da upotrebimo jedan stariji žargon, on je možda na prvi pogled prevaziđen u međunarodnoj diplomatiji, ali ipak koristan da imate silu zaštitnicu. Znate, u ovim dogovorima oko tehničkih stvari, kada je Borko Stefanović razgovarao sa Editom Hiri, vi ste imali Evropsku uniju kao posrednika, a Evropska unija je uvek bila na strani Prištine. Niste imali svoju silu zaštitu. Da ste tu imali format pod okvirom Ujedinjenih nacija, imali biste i Rusiju, imali biste i Kinu, dakle imali biste neko koji mogu da bude na vašoj strani. I zato mislim da je međunarodna konferencija u konačnom jedini način da se postigne taj održivi dogovor. Ali prethodnica toga, da bismo uopšte došli u situaciju da se na međunarodnoj konferenciji nešto rešava, je da se postigne neki napredak između Beograda i Prištine. Dakle, da se Srbi i Albanci dogovore okvirno o nekim stvarima i onda da se to ispegla i konačno u okviru na međunarodnoj konferenciji. A ja sam tu ideju o međunarodnoj konferenciji, moram da priznam, dobio od jako pozicioniranog izvora u Moskvi još pre 4-5 godina, kada na direktno moje pitanje da li mi možemo da odbranimo naš integritet na Kosovo i Metohiju, rekao je da, možete ako to jasno i glasno kažete. I pitao sam, a koji će biti format? Pa međunarodna konferencija. Nakon toga, nekoliko godina posle toga, vidim da je recimo gospodin Mićunović iz Demokratske stranke takođe u par navrata spominjao međunarodnu konferenciju, pa je gospodin Dačić spomenuo takođe međunarodnu konferenciju. Dakle, ipak čini mi se da ćemo konačno imati tu međunarodnu konferenciju. Znate zbog čega ponajviše? Zato što svi sada već vide da je proces stvaranja velike Albanije ušao u završnu fazu. Da Albanci idu veoma radikalno i veoma ekstremno. I ako pogledate nedavni sastanak koji imao Sali Beriša... To sam htjela da vas pitam, ili znate šta je bila tema tog sastanka? Naravno, on je okupio sve političke predstavnike Albanaca iz celog regiona i rekao im je da 2013. će zapravo početi njihovi zahtjevi da se razgraniči Makedonija unutar, da Albanci uzmu svoj deo Makedonije, da će 2015. godine biti zaokružen proces ujedinjenja albanskih etničkih teritorija. To je koncept Velike Albanije koju oni sada... Dakle, Kosovo, deo Makedonije, Albanije. Da, naravno i deo Crne Gore. Imaju oni još veće aspiracije i Raško-Polinsku oblast, odnosno takozvani Sandžak i deo Grčke. Uopšte nije bezazlena priča. I vidimo blagu reakciju Vašingtona na sve to, koji principijalno kaže mi smo protiv promene granica. Naravno, kad menjuju naše granice na Kosmetu, onda nisu protiv promene, ali ovde se izjašnjava kao promene. Međutim, evidentno da Evropska unija nikako ne želi da prihvati taj proces, jer to vodi novoj destabilizaciji Balkana. I što više vreme bude pokazivalo da je taj koncept Velike Albanije i tekako živ i da ulazi u završnu fazu, to ćemo sve više biti bliže međunarodnoj konferenciji. Jer je taj problem secesije Kosmeta zapravo ugaoni kamen temeljac stvaranja Velike Albanije. I Velika Albanija zahvata nekoliko zemalja na Balkanu kao projekat. Zbog toga je nemoguće rešiti taj regionalni problem samo dogovorom Beograda i Prištine. Ali prvo mora da se napravi dogovor Beograda i Prištine i da se na međunarodnoj konferenciji stabilizuje čitav region sprečavanjem stvaranja Velike Albanije. Da, ali evo kad ste pomenuli Amerikance, ja sam našla informaciju da je američki stručnjak za Balkan Steven Meyer, vi naravno znate o kome je reč, rekao, ja moram da se vratim na platformu još jednom, vrlo me je to zaintrigiralo, da je platforma Srbije za Kosovo i Metohiju katastrofa. Baš je upravo taj izraz iskoristio i da je jedini način za napredak su direktni razgovori Kosova i Prištine. On sad tu komentariše... Prištine i Beograda, izvinjavam se. I on sada tu upravo komentariše, ukazuje na nešto što on smatra anomalijom. Recimo, smatra da nova platforma praktično priznaje nezavisnost Kosova pod administracijom Prištine i da je to zapravo nadogradnja na priznanju koje je već vlast Borisa Tadića dala Prištini pristankom na tehničke razgovore. Kako vi komentarišete te njegove zaključke? Ja dobro poznam Stevena Majera. On je bio i moj gost, više razgovora smo obavili. On je inače bio 25 godina zamenik šefa specijalne grupe u CIA za Balkan. Dakle, to je čovek koji je, on o tome ne govori, ali koji između ostali kreirao sve ono što se dešavalo unazad 20 godina, uključujući i raspad prethodne Jugoslavije, odnosno rasturanje. Tako da on dosta dobro poznaje situaciju, ali mislim da mu ova ocena ne stoji. Znate, ja vam ponavljam sa čime smo mi suočeni. Mi imamo jedno činjenično stanje na terenu. Da nemamo mogućnost da uspostavimo efikasnu kontrolu
nad našom južnom pokrajinom. Na severu preko srpskog naroda i mnogo jačih srpskih institucija imamo nešto bolju situaciju. Ali južno od Ibra, dakle, mi nemamo nikakvu kontrolu nad procesima koji se odvijaju tamo. I opstanak našeg stanovništva prevashodno zavisi od dobre volje Prištine, odnosno od naše snage da izvršimo pritisak na najvažnije međunarodne činioce da oni uslove Prištinu, da jednostavno stvore uslove da Srbi mogu da opstanu tamo. E sad, ako imate samo rezoluciju 1244 koju je Beograd pod vodstvom Borisa Tadića sam marginalizovao onom poznatom rekonfiguracijom UNMIK-a i prihvatanjem EULEX-a, čime su Ujedinjene nacije jednostavno skrajnute iz kosmetskog problema. Tim iz igre izbačena bila, diplomatski izbačena i Rusija i Kina, naravno zemlje koje bi nama držale stranu, onda se vi suočavate sa jednom poraznom činjenicom da nemate, ama baš nikakvu mogućnost sada da nešto uradite južno od Ibra. Morate da stvorite te mogućnosti. Vi možete sada da kažete mi platformu mnogo dajemo Albancima, ali ne možemo mi da damo, jer mi nemamo ništa tamo. Znači, mi jedino možemo da ojačamo srpski narod. Ali hoću vam kažem konačni cilj. Ne znam da li je Steven Mayer razumeo šta se želi konačnim ciljem postići. Dakle, mi želimo da Kosmet ima suštinsku autonomiju, ali unutar naših granica. Ali oni to neće. Sad ću vam reći, ako bi se postiglo takvo rešenje, oni bi tu suštinsku autonomiju zvali državom. Za njih bi to bila država. Za nas bi to bila autonomna pokrajina. U okviru te suštinske autonomije mi bismo imali suštinsku autonomiju srpskog naroda. Da ojačamo uslove da srpski narod može da opstane. I otvorili bismo toj suštinskoj samoupravi prostor da bude članica u još možda par desetina međunarodnih organizacija ili nikako Ujedinjenim nacijama. Vi kažete da oni neće. Naravno, zato što oni sada misle da su... Hašim Tači izjavio, izvinite što vas prekidam, Hašim Tači izjavio da je to crvena linija. Znam šta je Hašim Tači izjavio. Naravno, to je polazna pozicija. Oni smatraju da su završili posao. Ali ja sada ponovo kažem, ako su završili posao, zbog čega onda čitav pritisak na Srbiju da priznamo tu secesiju. Znači, bez nas oni nemaju nikakvu perspektivu. Oni ne mogu da budu država u punom smislu te reči ako ne reše problem sa Srbijom. Neće moći da uđu čak i da NATO hoće pod ogromnim pritiskom Amerikanaca da ih primi, ali NATO ne prima države koje nemaju regulisane svoje granice, koji imaju neki konflikt po pitanju granica. A Kosmet bi to bio u svakom slučaju. Ne mogu da postanu članica Evropske unije, ne mogu da postanu članica Ujedinjenih nacija. Nemaju nikakvu perspektivu. Oni moraju da otvore sebi perspektivu. I koliko god se on busao sada u priču, da je za njih samo nezavisnost i ništa više, mi pokušamo da tu gde je on najjači, gde misli da više ne možemo da napravimo uplit, to je južno od Ibra, da tu uđemo u jednom geopolitičkom smislu sa jednim klinom, da uspostavimo duplji ključ, da bar preko srpskog naroda koji ćemo ojačati, imamo neku kontrolu nad procesima na Kosovu i Metohiji. I to bi bio strašno veliki za Prištinu ustupak po njihovom shvatanju. Ali to je realnost, jer oni ako žele korak napred, mogu da idu u tom pravcu dogovora s Beogradom. Ako žele korak unazad, idu prema Velikoj Albaniji, a to je za njih veliki rizik. Dobro, ali kad govorite o našoj snazi naše države, našoj moći da vršimo kontrolu, utjecaj i tako dalje, mi evo imamo sada problem integrisanog upravljanja granicom. Vi ste videli, znate veoma dobro što je premijer Dačić izjavio, dakle da više neće učestvovati u pregovorima ukoliko se ne nađe način da se obaveže albanska strana da poštuju dogovore koji su postignuti. I opet se, dakle, stavlja na ispit pitanje snage, autoriteta i moći naše države. I to ćemo imati i u narednom periodu. Stalno ćemo biti suočeni sa pokušajima da se izigraju dogovori koji ne idu u korist secesije Kosmeta. Ste videli, priča je bila veoma teška. To je IBM sporazum je za nas nasleđeno stanje. Mislim, glavna bitka protiv toga je bila u vreme dogovaranja. Da smo uspeli da sprečimo tadašnjeg pregovarača Srbije Borka Stefanovića da postigne taj dogovor, sada ne bismo imali ovo sa čime se suočamo. Pa tada ste vi govorili nešto što danas ne govorite. Znate, da je to početak stvaranja druge albanske države. Ne, ja sam tada govorio, znači da po tumačenju Prištine to je granice, znate, ali se istrže iz konteksta. Ja sam veoma dobro analizirao dokument tada. Znate, imate onu početnu zvezdicu na IBM-u, koja zapravo konstatuje stanje. To je ono o čemu govorim vezano za platformu. Mi ćemo konstatovati stanje. Dakle, ne možemo da ga promenimo, u suštinskom smislu kažemo od danas nema više takozvane nezavisne države Kosovo. Ona postoji, mi ne možemo uspostaviti vlast na njom, ali zato možemo neke stvari da promenimo. Se vidite, kod IBM-a u toj zvezdici dole u fusnoti je objašnjenje da jedna strana, očigledno Priština,
tu liniju doživljava kao graničnu liniju, a druga strana, dakle Beograd, kao administrativnu liniju. I to se konstatuje, dakle za njih je to granica, za nas je administrativna linija. E sad, u njihovom tumačenju oni žele granicu. Zbog pristrasnosti Euleksa i KFOR-a, tu je postojala značajna opasnost da se tu zaista postavi prava granica. I videli smo da su Srbi protestovali protiv toga na severu, ali da je vremenom otupila oštrica tog protesta i da smo mi došli u situaciju da je ponovo profunkcionisao, dakle, ovaj administrativni prelaz na Jarinju, ali da je tu dodušao u kontejneru bio albanski carinik i pre promene vlasti. Sada smo pokušali, dakle, da tu situaciju malo okrenemo u našu korist, da izdejstvujemo da se ne plaća carina za robu koja ide na sever, da nema, naravno, nikakvih znamenja, da bismo relativizovali tu priču o tome da to može bude granica. A s druge strane smo bili suočeni sa neminovnošću da ako odbijemo implementaciju IBM-a, tog sporazuma o integrisanom upravljanju administrativnim prelazima, da KFOR i EULEX snagom kojom raspolažu postave pravu granicu na Jarinju. Srpski narod bi opet morao da protestuje, ali je pitanje, dakle, koliko bi mogao da izdrži više. Znate, KFOR ima dovoljno snage da zatvori alternativne prelaze ako postoji politička direktiva iz Brisela, da se ne zavaravamo sa tim. Koliko god da se protestuje, oni mogu da zatvori alternativne pravce i glavne pravce. Da bismo izbegli takvu situaciju, stvaranje prave granice, mi smo onda pristupili realizaciji IBM-a kao ozbiljna država, smo pokušali da relativizujemo. A drugo, svi zaboravljaju kada kažu da mi sada uspostavljamo granicu sa IBM-om. A ja pitam, a šta je bilo na Končulju, na Merdaru, zar nismo imali klasičnu granicu? Kako je sad problem bilo kada je tu postavljena granica, a na severu da ne bude? Da, i evo sada se najavljaju još nekoliko, izvinite, sada se najavljaju još nekoliko takvih prelaza. Evo, Catherine Ashton je rekla 17. januara, ako se ne varam, će se ponovo susresti. Svi prelazi treba da budu pod tim istim režimom, dakle, integrisanog upravljanja administrativnim prelazima, ali za razliku od dosadašnjeg stanja, recimo na Merdaru, sada po ovom sporazumu, na primjer, ne sme da bude nikakvog obeležja te samoproklamovane države Kosovo, njihove zastave, njihovog amblema. Dakle, jeste to teška situacija po nas, ali je situacija takva da mi moramo tu Prištinu na bilo koji način da vezujemo više uz nas, čak i takvim konfliktnim situacijama, ili s druge strane da je guramo u naručje tirana. A evo šta je Tači izjavio. Na sledećem sastanku sa Dačićem 17. januara najavljen je najafirmativniju moguću ponudu će on izneti za Srbe na severu Kosova. Naravno, on izjavljuje da je crvena linija Prištine u razgovorima ugrožavanje suvereniteta Kosova i tako dalje. Šta vi očekujete? Šta će on to predložiti? Šta će ponuditi? Kad kaže najafirmativnija moguća ponuda. Pa verovatno će ponuditi neku vrstu autonomije ili nešto, ali znate šta, nije stvar o tome šta će Hašim Tači da ponudi. Moramo čuti i drugu stranu. Naravno da moramo, ali stvari o tome šta Beograd želi da postigne ovome, što se nas tiče. Dakle, mi ne želimo samo da zaštitimo srpski narod na severu. Mi vodimo računa o celokupnom srpskom narodu. Taj narod južno od Ibra ima utisak da je zaboravljen od strane Beograda, da Beograd samo vodi računa o severu i onda se zbog toga stvara neka predstava da Beograd želi podelu Kosova i Metohije. Platforma na najbolji način pokazuje da mi nećemo nikakvu podelu, nećemo da delimo ono što je naše. Dakle, nema podele. Mi želimo da stvorimo zajednicu srpskih autonomnih oblasti. Koliko građana? 4 opštine na severu i sve ove opštine, dakle, gde Srbi žive u kompaktnim celinama, južno od Ibra, i da garantujemo, znači, integritet naše autonomne pokrajine. Ali taj integritet se garantuje u okviru našeg integriteta kao države Srbije. Da, koliko građana srpske nacionalnosti živi južno od Ibra, vi znate? Pa ja ne znam da li je tačno utvrđeno koliko živi, ali je... Okvirno koliko? Pa mislim da je negde oko 80.000 otprilike ljudi. Ima komentara sada u javnosti da ove 4 opštine na severu zapravo dobijaju toliko autonomiju da će oni izgledati kao mali gradovi države poput Monaka ili Monte Carla. Da li je to tačno? Ma naravno da nije. Pa ja vam o tome i govorim. Dakle, mi ovom platformom sada od situacije da smo bili nekako prisutni na severu, pokušamo da budemo prisutni što dublje. I tamo do Štrpca, i do Goraždevca, svuda gde Srbi žive. Dakle, ne vodimo računa samo o severu i nećemo da se stvori utisak da mi idemo na podelu. Ako mi idemo na podelu Kosova, mi smo priznali secesiju Kosmeta. Nema podele Kosova za nas. I platforma će to čvrsto definisati.
Dakle, mi želimo zajednicu srpskih autonomnih oblasti koje će biti vezane za privredne institucije u Prištini, ali i za beogradske institucije. Dakle, želimo da ni iz čega nešto dobijemo. Nije obrnuta situacija da mi imamo sve južno od Ibra pa dajemo mnogo toga Albancima. Ne, mi pokušavamo da dobijemo iz ničega nešto. I to platforma želi. Da, jasno, potpuno, ali da bi se jačale institucije na severu Kosova, moraju se uložiti neke pare, ne male. Ko će to finansirati? Ta vrsta podrške je neophodna. A zašto samo govorite o severu Kosova? Pa evo, sada govorimo o severu Kosova zato što je... Ja vas ponovo upućujem to, da je strategija državna politika je. Da ćemo podjednako jačati... Ne govorite o realnosti. I do sad je Srbija pomagala srpski narod i zato i opstao južno od Ibra. I škole, i bolnici, sve drugo i plate. Dakle, bilo je izgleda nekih neregularnosti, bar postoje indicije u trošenju država, odnosno u raspodjeli tih državnih para. Ne indicije, postoje osnovane sumnje, postoje čak i neki su dokazni postupci u toku, pa vidjet ćemo. Odbor je predložio, dakle, formiranje anketnog odbora koji bi trebao da utvrdi da li je bilo neregularnosti u trošenju, odnosno nenamenskog trošenja tih sredstava i vidjet ćemo. Ali znači, Beograd želi da pomogne celokupan srpski narod, ali i ostale etničke zajednice koje su ugrožene, poput recimo Goranaca, da ih pomogne svuda na Kosmetu, ne govorimo samo o severu. Sever je bio u najbolje poziciji zato što imao direktnu vezu sa centralnom Srbijom i bezbednosno je bio nešto relaksiraniji i lakše mogla da ide pomoć. Ali vidite da je sastavni deo rezultata ovih susreta Dači i Tačić to da Priština jednostavno neće blokirati tokove novca, odnosno finansiranje srpskih institucija od strane Beograda i da neće povlačiti jednostavne poteze u smislu pokušaja nekih nasilnih akcija kao što je bilo pre godinu i po dana na Jarinju i na Brnjaku. To su reči, vidjet ćemo da li će se biti sprovedene u delu. Znate šta, ipak je suviše veliki autoritet Evropske unije Catherine Ashton da bi taj deo pokušali da ne ispoštuju, a i suočili bi se sigurno sa snažnim otporom srpskog naroda na severu Kosova. Dakle, ja hoću samo da vam kažem i da građani znaju, ova platforma vodi računa o celokupnom srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Ne samo o Srbima koji žive na severu, nego i onima koji žive južno od Ibra. I mi upravo pravimo takav koncept da uvežemo celokupan srpski narod unutar pokrajine, a da sprečimo bilo kakve priče o podeli Kosova, jer bismo eventualnom podelom, gde bismo mi dobili 11-12% teritorije Kosova i Metohije, ako bismo uzeli ove 4 opštine na severu, da sprečemo, dakle, da na taj način priznamo secesiju Kosmeta. Jer, ako smo rekli, u redu delimo, pa mi smo onda priznali tu paradržavu samo na većem delu teritorije, dakle, skoro 90%. Nema podele, kompletno vodimo račun o celokupnom srpskom narodu, garantujemo u tom smislu integritet naše pokrajine, to je naš interes, ali taj integritet garantujemo u okviru integriteta cele Srbije i nudimo taj dogovor Albancima. To je najbolja brana za sprečavanje realizacije Velike Albanije. I jedan od najvažnijih aspekata realizacije ove platforme u narednom periodu će biti da dobijemo čvrste garancije svih vodećih centara moći u svetu da neće biti stvorena Velika Albanija. Dakle, naša bitka preko platforme za očuvanje Kosmeta, istovremeno i bitka za sprečavanje destabilizacije celokupnog regiona. I to će pre ili kasnije biti prepoznato u većem delu međunarodne zajednice, a već je prepoznato u mnogim državama Evropske unije. I to stvara nadu da ćemo mi imati mnogo jači kapacitet da ovom aktivnom politikom realizujemo neke od odredbi iz platforma. Ali platforma je živ dokument, znate, mi ćemo imati osnovne principe koji će biti nepromenljivi. Kao što Tači definiše, oni su imali, ako sećate, onu svoju rezoluciju koju su doneli u Skupštini, za njih je nezavisnost svršena stvar. Ali ta nezavisnost nema puni kapacitet, tako su mi tu u prednosti. Za nas je osnovni princip da nema priznanja jednostavno proglašene secesije Kosmeta. Ali platforma je živa. Ona znači ostavlja prostor o svemu drugom da se dogovaramo. Gospodine Drecun, vi ste izjavili da je do sada postojao snažan debalans na planu naše odbrane i bezbednosne politike. Na čemu sve temelji to utvrdi? Vođena je jednostrana odbrambena i bezbednosna politika. Znate, prošlo je vreme američke jednopolarne globalne dominacije. Počelo se sa stvaranjem jednog multipolarnog međunarodnog poretka, prevashodno na ekonomsko-političkom, ali i na bezbednosnom planu, gde je zbog globalizacije izazova bilo nužno da se formiraju još neki novi sistemi regionalne kolektivne bezbednosti, kao što je ODKB ili ŠOS. I u tom smislu je
se počelo suočavanjem, znači činjenice da mi nemamo uravnoteženu odbrambenu politiku, jer po našem ustavu imamo status vojne neutralnosti, ali ne one klasične vojne neutralnosti, cela država nešto neutralno, ne, nego imamo jednu aktivnu vojnu neutralnost u smislu da ne pristupamo vojnim savezima, ali sarađujemo sa njima. A na osnovu čega smo je mi proglasili u stvari, mislim, vojnu neutralnost? Na osnovu toga što nama ne odgovara članstvo u NATO, zbog toga što je NATO taj koji najviše ugrožava našu bezbednost. Znate, u strategiji nacionalne bezbednosti koju je prošla vlada usvojila, dakle u vreme režima Borisa Tadića, vi imate da je odredbu da je naš najveći bezbednosni izazov koji će u narednom periodu najžešće ugrožavati bezbednost države i građana, secesija Kosmeta. Ne bi bilo secesije Kosmeta, složit ćete se da NATO to svojom vojnom silom ne podržava. Sad, ako nam NATO na najteži način ugrožava bezbednost i to će učiniti u narednom periodu, kakva je onda svrha naše članstva u NATO kada ne možemo da postignemo ono što imaju druge države, da nam se garantuje integritet. Ali postoji još jedan debalans, znate, znači ono što se kod nas na vreme nije uočilo. Evroatlantski koncept bezbednosti je urušen. On je počeo sve više da ide u dva paralelna pravca. Jedan je zadržavanje NATO kao garanta kolektivne bezbednosti, većina članica Evropske unije, Sjedinjenih Američkih Država, Kanade naravno, i novi koncept odbrambene spoljne bezbednosne politike Evropske unije, gde Evropska unija sada pokušava da izađe iz tesnog okvira NATO i da formira sopstvenu odbrambenu i bezbednosnu politiku i da se veže sa novim centrima moći, kao što je Rusija, kao što je recimo Kina, ili sa regionalnim sistemima. I vi, dakle, smatrate da je nama mesto u evroazijskom sistemu, a ne u evroatlantskom? Ne, ja to nisam rekao. Ja samo kažem da mi taj zapadni vektor, koji sada već ima dva pravca, trebamo da dopunimo sa istočnim vektorom, gde je ODKB svakako, gde je Šanghajska organizacija saradnju, ali ono što se još uočava, dakle, vidite, mi imamo izuzetno dobro razvijenu bilateralnu vojnu saradnju sa Sjedinjenim Američkim Državama, ali imamo veoma napete političke odnose, prevashodno zbog Kosmeta, i jednu gotovo beznačajnu ekonomsku saradnju. S druge strane, na primjer, sa Rusijom je obrnuto. Sad se postaje pitanje zašto ne bismo sve to izbalansirali. Da, ali organizaciju dogovora o kolektivnoj bezbednosti, to je ODKB o kome vi govorite, čine Rusija, Belorusija, Kazahstan, Jermenija, Tadžikistan, Uzbekistan. Evroazijske države, da. Tako je, Kirgizija. I zašto je nama tu... Uzbekistan je zamrzao sada svoje učešće. Jeste, jel? A zašto je nama tu mesto, ako recimo, čak i kao posmatračima, ako nam zajednički imenitelj nije nekakva teritorijalna bliskost? Evo primjera radi. To vas prosto pitamo onako laički. Ne mora da bude teritorijalna bliskost, to je bliskost u suprotstavljanju globalizovanim i bezbednosnim izazovima. Evo da vam pojasnim. Recimo, glavni proizvođač opijuma je Afganistan, je li tako? Iz Afganistana droga kreće raznim pravcima, ide preko Centralnoazijske republika, preko Rusije, ovamo ide preko Turske i dolazi. Sada ako hoćete da imate efikasnu borbu, da biste zaustavili taj ilegalni šverc narkotika, vi s jedne strane trebate da imate snažnu bilateralnu saradnju recimo sa Turskom, sa Makedonijom, sa drugim zemljama, da imate saradnju sa NATO-om, sa drugim organizacijama, institucijama i nacije koje se bave borbom protiv šverca droge, ali morate da imate saradnju i sa Rusijom i sa drugim zemljama Centralne Azije, jer deo te droge i tamo ide. Dakle, ako je bezbednosni izazov globalizovan, trebate da imate taj globalni odgovor. Ako se samo vežete za jednu stranu, kao što je NATO, onda vi u stvari umanjujete sebi kapacitet da se efikasno suprotstavite tim globalizovanim bezbednosnim izazovima. Ali da vam pojasnim situaciju oko ODKB-a. Dakle, centar sveta se premešta, složit ćete se, to je već činjenica. Nazivaju ga kolege novinari mrtvim slovom na papiru. Istočni NATO je, zašto to? Pa znate šta, morali biste malo bolje da poznajete strukturu te organizacije, njihove dugoročne ciljeve, način na koji su postavili organizaciju da biste iznali takvu jednu ocenu. Ja se ne slažem s tom ocenom. Da, ne ja, ne iznosim i ja, nego kažem kolege novinari ti Ne slažem se s tom ocenom. Ne bi Amerikanci imali u fokusu svoje pažnje onda ODKB da se radi dakle o jednom beznačajnom savezu. Ali imate dakle situaciju da ODKB u Ujedinjenim nacijama ima istovetan tretman partnera kao i NATO. Dakle, ako Ujedinjene nacije prepoznaju i NATO i ODKB kao svoje partnere i potpuno se na isti način odnose prema tim organizacijama, zašto bismo mi postupali drugačije?
Zatim, moramo da izbalansiramo dakle i taj deo naših bilateralnih odnosa i sa Rusijom i sa drugim zemljama. To možemo i preko ove vojne saradnje. Ostalom, znate da je naša namenska industrija, naše naoružanje uglavnom najviše vezano za Rusku federaciju, za njihovu namensku industriju. Tu su otvorili sada projekti za zajednički nastup na trećim tržištima, ali ono što treba da znaju naši građani, prioritet naše odbrane i bezbednosne politike je Evropska unija. Dakle, s obzirom da se država opredelila za članstvo u Evropskoj uniji, mi u prvom redu treba da podržimo novi koncept evropske odbrane i bezbednosne politike. I to smo počeli na taj način što naši ljudi učestvuju u nekoliko misija Evropske unije. To je dakle taj zapadni pravac. S jedne strane imamo partnerstvo za mir preko koga vodimo veoma intenzivnu saradnju sa NATO-om. Dakle, nismo nikakva crna rupa okružena NATO zemljama. Ne, mi smo aktivna članica u okviru NATO sistema, ali preko programa partnerstva za mir i ne želimo da postanemo članica. Istovremeno, dakle, učestvujemo u novoj evropskoj politici, odbrambenoj i bezbednosnoj. Dakle, na prvi pogled bi to bilo nerazumno. Pa ako ste u NATO, uglavnom su to zemlje Evropske unije i Amerika, zašto biste podržavali ovo? Zato što je strateški prioritet članstvo Evropskoj uniji, a Evropska unija vodi i sopstvenu spoljnu politiku odbrambenu. Na tom zapadnom pravcu, dakle, prioritet nam je učešće u evropskoj odbrambenoj i bezbednosnoj politici i saradnja sa NATO-om preko partnerstva za mir. Na istočnom pravcu želimo, dakle, da sada preko ove parlamentarne delegacije uspostavimo saradnju sa organizacijom dogovora kolektivne bezbednosti, koja ima u mnogim aspektima istovetne ciljeve koji NATO. Borba protiv organizovanog kriminala, protiv narkotrafikinga, protiv međunarodnog terorizma i imaju taj kolektivni sistem bezbednosti. Ako je jedna članica ugrožena, onda ostale pritiču u pomoć. Ali ono što je razlika, znate, između NATO-a i ODKB-a, što ODKB u centar svog delovanja stavlja međunarodno pravo i sistem Ujedinjenih nacija. A NATO je upravo nelegitimnim bombardovanjem naše zemlje 1999. godine na najgori način pogazio i povelju Ujedinjenih nacija razorio kolektivni sistem bezbednosti koji je vladao u svetu i držao mir kako tako. A zašto onda Jelko Kacini i naše opozicione partije kažu da naše okretanje, da naše zapravo posmatrački status u ODKB-u znači da ćemo mi narušiti naše odnose sa Evropskom unijom? Pa vidite, i to tvrde. ODKB ne prepoznaje ni u jednoj organizaciji svog prirodnog neprijatelja. Oni sarađuju i sa NATO-om. Imaju istovetan odnos od strane Ujedinjenih nacija. Trebate da znate da je recimo Nemačka kao vodeća članica Evropske unije prva zemlja koja je javno podržala predlog tadašnjeg ruskog predsjednika Medvedeva, sada premijera, da se stvori novi sistem evropske kolektivne bezbednosti. Nemci su tu veoma bliski Rusima. Da li ste zaboravili izjavu bivšeg francuskog predsjednika Sarkozija, koji je oktobar 2010. godine na opšte iznenađenje Amerikanaca konstatovao ono što je realnost, ono što je budućnost, da Evropa, ako želi da se razvije uspešno, mora da uspostavi jedinstveni ekonomski prostor sa Rusijom, ali jedinstveni bezbednosni prostor izvan NATO-a. To je to pomeranje u 21. veku. Sa evroatlantskog prostora težište se pomera, centar sveta, u evroazijski. Ali kad kažemo evroazijski, to nisu samo Rusija, Kina i ove, recimo, članice ODKB-a, nego je to Evropska unija plus Rusija, Kina i ove zemlje. Dakle, taj deo pomeranja svetske moći i nove bezbednosne politike Srbija mora na vreme da uoči. Ja mislim da mi sad sa ovom saradnjom s ODKB-om pravimo jedan iskorak, gde ćemo s jedne strane svakako ojačati naš kapacitet da se odupremo nekim pritiscima. Snažan je pritisak ovih godina bio maskiran pozivima i dobrodošlicama u NATO, da mi pristupimo NATO-u, a s druge strane Srbija treba ipak da kao mala zemlja ne naljuti neke druge centre moći, jer naše članstvo u NATO bi postavilo ozbiljan znak pitanja pred Moskvom da li dalje da podržava odbranu Kosmeta, da dakle drži leđa Srbije u Ujedinjenim nacijama ili da odustanu takve politike. I o tome moramo da vodimo računa. I evo pitanje za sam kraj ove emisije, gospodine Drecun. Dimitrije Rogozin je izjavio da će Srbija sa ovim statusom posmatračkim u ODKB-u sada biti toliko jaka da će svako dobro razmisliti pre nego što bi eventualno krenuo napad na Srbiju. Da li je to možda prejaka izjava, možda preterana, možda neutemeljena u realnosti? To je možda jedna percepcija mogućih odnosa u budućnosti. Realnost je sledeća. Mi imamo našu delegaciju u parlamentarnoj skupštini NATO-a.
koja je neka vrsta i kontrolnog nadzornog organa NATO. Ne može staviti znak jednakosti između Parlamentarne skupštine NATO i samog NATO-a i tu se debatuje o zajedničkoj politici zemalja NATO-a, odbrambenoj politici zemalja NATO-a. Ovde takođe postoji Parlamentarna skupština ODKB-a. I mi ćemo imati, dakle, stalnu delegaciju u Parlamentarnoj skupštini ODKB-a, gde ćemo biti posmatrač, kao što smo i prisutni sa našom delegacijom u Parlamentarnoj skupštini NATO-a. Kako će se odnosi dalje razvijati sa ODKB-om, to je sada veliko znak pitanja. Moramo da vidimo, znači, prioritet je članstvo u Evropskoj uniji i podrška evropskoj spoljnoj, odbrambenoj i bezbednosnoj politici. Rogozin je iznao jedan od mogućih pravaca, jer nema nikakve dileme ako ste na bilo koji način vezani za jedan, recimo, odbrambeni i vojno-politički savez kao što je ODKB, da vam se time jača ukupni bezbednosni kapacitet. Ali mi smo članica programa Partnerstvo za mir. Mada to nije ojačalo naš kapacitet za odbranu integriteta, jer nam, ponavljam, NATO ipak silom svog oružja nastoji oduzeti deo teritorije, to je Kosovo i Metohija preko secesije Kosmeta. Dakle, mi ćemo ovde da uspostavimo neki balans i da imamo situaciju da koristimo taj potencijal koji ima ODKB, da zaštitimo sopstvenu bezbednost. Naravno, ne mislim ja tu nikako da ćemo mi sad preko ODKB-a nešto da kontriramo NATO ili da stavljamo prst u oko NATO, ne. Jednostavno hoćemo, znači, da po pitanju međunarodnog terorizma, po pitanju borbe protiv organizovanog kriminala, po pitanju radikalnog islama, secesionizma i ostalo, da iskoristimo i potencijal koji ima ODKB. A o tome što ste malo pre rekli da je to beznačajna organizacija, znate, ODKB je formirao kolektivne snage operativne reagovanja. Još jedna mala korekcija, dakle ne ja, to su kolege novinari konstatovali. U redu, ali znači KSOR je vojska ODKB-a i to će biti respektabilne snage. Tadašnji predsjednik Medvedev je rekao da te snage nimalo neće zaostajati za snagama NATO. Rusija će za početak učestvovati, dakle, sa jednom brigadom, jednom divizijom. Izvode se stalne vežbe. Oni razmišljaju o tome da uspostave zajedničku protivvazdušnu odbranu, da formiraju kolektivne snage, to su zajedničke snage, i da formiraju u drugoj fazi kolektivne oružane snage. Dakle, organizacija dogovora kolektivne bezbednosti će se razvijati. Ona nije zatvorena. Ona će se razvijati i ima perspektivu. Ja mislim da bismo mi na tom istočnom vektoru morali još da postavimo saradnju sa Šangajskom organizacijom za saradnju, koju predvode dve ekonomske sile, Rusija i Kina, a Šangajska organizacija za saradnju takođe ima svoje vojno krilo sa istovetnim ciljevima koji ima i ODKB, u mnogome i NATO. Da. Gospodine Drecun, hvala vam puno na ovom intervjuu. Stiče se utisak iz svega što ste nam ispričali da se Srbija ipak trudi da se prilagodi promenama na međunarodnom planu koje su nam, evo, desile se početkom 21. veka. Možda ćemo uspeti da sve to do kraja ispratimo u našem interesu. To je ključni zaključak ovoga što smo razgovarali, tu ste apsolutno u pravu i ja verujem da ćemo uspeti na tome. Hvala najlepše. Poštovani gledalci, vama hvala na ukazanom poverenju. Svim pravoslavnim vernicima čestitamo Božić i predstojeće novogodišnje praznike. Nadamo se da ćete i dalje biti sa nama i pružati nam vaše poverenje. Prijatno.